nepravoslavnim ekumenističkim sveštenikom. Onda je problem i za tog sveštenika koji ima zajednicu sa nepravoslavnim ekumenističkim vladikom. Pa čak i da je vladika pravoslav, to je da nije ekumenista. Imamo problem na još višem nivou sa nepravoslavnim ekumenističkim patrijarhom. Je tako? Znači, tu je problem. Znači, jednostavno, ja nemam ništa lično protiv tih ljudi, ali to je istina da jednostavno koji je ekumenizam jeres, a ti kažeš za sebe da si ekumenista, šta je sad to? Ko je tu, mislim... Ali ovo je ispravna ta liturgija. Liturgija, da se razumemo, rekao sam, sa ove strane, znači dogmatski gledajući, to je diskutabilno. Ali sa strane, znači snishođenja, jer Ruska crkva je snishodila 18 godina i nije osuđivala jerese, tako? Ruska zagonična crkva. 18 godina, tako? Pa dobro, ono je 85. Od 65. do 83. 83. Da, znači, postoje neki period. I pazite, u staroj crkvi bilo jedno vreme snishodja, ali to ne znači, mi će da snishodimo i sad će oni da šire tu jeres i mi će tako da snishodimo, oni tako rade dalje, a ti ćutiš. Znate što je najopasnije? Najopasnije je kada se pređe u to licemerstvo. Malo pre sam to napomenuo, ako dozvolite. Ne može da se ćuti o veri, a ti si sad pravoslavac. To nije to. Mora da se vera ispoveda. A dok bude, bude. Znači, to je suština. Ako ti ćutiš, ti ne ispovedaš veru, onda normalno će te diraju. Što bi te dirali kad ti ne ispovedaš? Ali je problem ovdje. Kažem, na početku sam rekao, prvo su oni dosta, da kažemo, lukavo ušli u... Jesu oni bili u Svetskom savjetu crkava, ali nisu otvoreno baš tako nastupili. Čak su, da kažemo, i pričali malte ne da pomisliju da imaju veze sa Svetim Ocem. Onda se na fakultetu događalo da je dolazilo do sukoba. Pa onda menja se dogmatika i tako dalje. Onda je to išlo, znači, postepeno. To nije išlo odjedanput. Sad je stvar u tome što jeste da su ziloti to prepoznali istinski pravoslavni kao i Ruska zagonična crkva u startu. Ali Ruska zagonična crkva je snishodila nekih 17-18 godina. Posle prepodnog Justina ona je osudila ekumenizam. Znači, jednostavno, to je sasvim ispravno. Ali to je ono snishođenje koje smo mi pričali. Naš narod je teško duhovno pao. I ako bi ti, kako bi rekao, automatski te ljude, znači ako bi ti sad očekivao od njih da oni preko noći sad, znači kažeš im, slušajte vi, morate, na primjer, ne znam, tamo ponovo, ne znam, da se krstite, sve to, znači nije to problem meni lično, ali je problem, ti ljudi odmah bi posmatrali to, znači to bi ih odbilo, je tako? Sad, dobro je što u istinskom pravoslavlju i zahvaljujući svetim ocima Ruske zagonične crkve i Svetom Filaretu Voznесenskom, postoji veće snishođenje tu, jer su teška vremena. Razumijete, ko će da se spase ako idemo samo putem, znači, lenjira i akrivije? Jeste da treba da se dogme čuvaju i kanoni, i tu nema spora o tome. Ali sad, kako ćeš ti u totalnom raslabljenom i palom društvu to sada da predstaviš i da primeniš? To je sad metodologija. Ili ćeš samo akriviju, ili ćeš ekonomiju i akriviju, ili samo ekonomiju. To je sad na pastirima. Ali je, ono što sam rekao malo pre, duša je skuplja od greha. I zbog te duše Hristos došao u ovaj svijet. Ako je on došao, to ne znači da mi treba prelazimo preko tih stvari, ali znači da mi moramo da imamo neku meru u tome i, kažem, moja mera je bila u tome, trpeo sam dok sam mogao da nosim, kada su me tražili da ja menjam službu, da ja menjam veru, priča je bila završena. Onda su samo dodali, da kažemo, šlag na tortu sa muslimanskom predstavom i to je to. Ali, ključ je u tome. Znači,
veliko je otpadije, velika je apostasija, ali kako ćemo mi sad tu da se ponašamo i da lečimo to i da spašavamo te ljude, to je sad konkretno na vladikama istinskog pravoslavlja i sveštenstvu i normalno da se borimo da jednostavno, zbog, kako bih rekao, da imamo u obzir kolike razmere ima ova apostacija, ovo otpadništvo u celom našem narodu. Da moramo, znači, ali ne da sada prelazimo preko istine, da dozvoljavamo, aha, znaš šta, ja sad zbog naroda ili ne znam zbog čega, ja ću sad, eto, dozvolim da se gaze kanoni ili dogme crkve i sad, eto, iz ljubavi prema tebe. To već nije to. To je licemerstvo. Znači, mora ta mera da bude prava i da se nađe prava mera između akrivije i ekonomije, ali da kažem da se ima u vidu i ono što je Gospod činio, ali nikako da ako se borimo za grešnika, da njihov greh ne aminujemo i da ne prihvatamo njihov greh. To jest da ne prihvatamo krivoverstvo, da ne prihvatamo zloverstvo i otpadništvo, ovo koje je uzelo maha. Ali mora da budemo mudri. Mora da budemo mudri. Na to smo pozvani i ništa se preko kolena ne rešava. Znači, neka vaše reči budu blage, a dela jaka. Je tako? To je... Evo, ja bih samo nešto bratu Jogi da mu objasnim isto. Mislim da sam te razumeo šta si pitao. Pitao si koliko jedan sveštenik, ukoliko on smatra sebe pravoslavnim, znači ako on lično veruje drugačije u odnosu na svog episkopa, znači sveštenik koji nije ekumenista, ne veruje u ekumenizam i stavi u sebe u centar sveta i kaže ja sam pravoslavan, ja se ne slažem sa mojim episkopom, iako pominjem njega na liturgiji, da li vernici prosti mogu da idu kod njega, ako si to pitao? Pa jednostavno ne možeš, odgovor je da ne mogu, ne smeju, jer je crkva živi organizam. Živi organizam, znači svi